Još uvijek se mi svi povremeno susretnemo sa tim da se neko prema nama ponaša onako kako nam to ne prija. Osećamo se povređeno, osećamo se poniženo, osećamo se čak nekad ugroženo i fizički ugroženo. I onda nekad verujemo da je zaista ta neka druga osoba ili više njih da su krivi za to što se mi sada loše osjećamo, za neke posljedice kroz koje mi prolazimo. I onda se kod nekih ljudi javlja zaista pod znacima navoda opravdana želja da i ta druga osoba ili ti drugi ljudi takođe dobiju neku svoju kaznu, da moraju da odgovaraju za ono što mi mislimo da trpimo kao posljedicu. I ovde se radi još uvek o nedovoljnom poznavanju duhovnih prirodnih zakona. Ukoliko još uvek imamo često utisak da nas neko ugrožava, da nas neko povređuje, čak i fizički, možda neko čak ugrožava život, radi se o tome da sami privlačimo upravo takve okolnosti, zato što još uvek imamo duboko potisnute emocije koje nam se ne dopadaju, koje nikako ne želimo da osvestimo i bežimo od tih emocija, ali upravo to emotivno stanje u nama je veoma aktivno. Jedan deo našeg podsvesnog uma se tu zaglavio, mrzi sebe, mrzi život i želi da bude kažnjen zato što mu se život ne dopada. I upravo iz takvog stanja mi privlačimo ljude u naš život koji će nas duboko da povrede, da nas ponize, da nas ugroze na neki način, ali ne privlačimo te ljude da bismo mi njih posle optuživali, nego da nam pomognu da osvestimo konačno šta mi to osjećamo i da počnemo da se okrećemo prema sebi. Ali još jedna stvar mora da bude veoma jasna. Koliko god drugi ljudi deluju da su krivi, da su opasni, da su agresivni i koliko god deluje da treba njima da se nekako ograniči njihova sloboda, njihovo delanje, ono što će oni da izgovore, koliko god to delovalo društveno prihvatljivo da takvi ljudi moraju negde da se stave, znači u neku kaznu, uvek ćemo mi da privlačimo ono što je u našoj dubini naša namera. Ako ja verujem da sam ponižena, povređena, ugrožena, to može biti samo zato što ja ne želim da osetim deo sebe koji se tako osjeća, znači druga osoba nema veze sa tim, ona meni samo svojim ponašanjem ukazuje na ono što je u meni. Ako ja odbijam odgovornost da prihvatim da radim sa mojim emocijama, ne može ni jedna druga osoba za to biti odgovorna. Ako ja verujem da je neko drugi odgovoran za ono što se u meni dešava i što ja odbijam da u sebi vidim i pomislim da ta druga osoba treba da se sankcioniše, treba da dobije neku svoju kaznu, onda se radi kod mene o nameri da se takođe druga osoba povredi, ponizi ili da se ugrozi, jer svi ljudi koji nekoga povređuju na bilo koji način su definitivno nesvesni ljudi. Oni ne znaju da se njima sve jedno to vraća. To što će oni da izdrže neke društvene kazne koji su neki društveni zakoni tokom čitavog čovečanstva osmislili, to je mala stvar u odnosu na ono što će oni morati ponovo da iskuse kao svoje iskustvo, jer ako se nekome čini nešto loše, mora da sebi skreira neku životnu situaciju da će da oseti isto ono što je kao bol naneo toj drugoj osobi. I zato posmatramo sad sebe. Ako se osjećamo da smo povređeni, da smo poniženi, da smo ugroženi, da smo na neki način dovedeni u situaciju da sad moramo da verujemo da ćemo da patimo zbog postupka druge osobe do kraja života. I ako toj drugoj osobi takođe poželimo da pati, da bude kažnjena, da iskusi taj bol, mi nismo onda ništa naučili u duhovnom razvoju. Mi se vraćamo na početak. Mi ćemo ponovo, bez obzira ta osoba može da dobije svoju kaznu, mi ćemo sebi ponovo privlačiti životne situacije da ćemo opet da budemo poniženi, povređeni i da ćemo se osjećati ugroženi. Znam da deluje prosto neverovatno da u bilo kojoj situaciji treba toj drugoj osobi da zahvalimo za ono što je u nama probudila, da kažemo da bez te osobe ne bismo ni osvestili šta se sve nalazi u nama i da se zaista okrenemo sebi.
Kada počnemo da radimo isključivo sa sobom, kada počinjemo da upućujemo pažnju i ljubav u te emocije od koje smo mi bežali, pa smo privukli drugu osobu da nam pokaže od čega mi bežimo, i kada konačno počnemo da te emocije prihvatamo, da ih volimo, mi postajemo osoba koja zrači ljubav. Kada zračimo ljubav, mi više ne možemo da privučemo osobu koja će naizgled da nas povredi, da nas uništi, da nam ugrozi život. I tako mi pomažemo u stvari i sebi i drugim ljudima da polako shvate da, naravno, dokle god svest ljudi ne poraste kod većine ljudi, do te mere da shvatimo da će svi društveni zakoni možda biti sprovedeni, ali kao što vidimo, ako posmatramo istoriju, ako posmatramo sadašnjicu, da nije mnogo dobrog postignuto i osmišljavaju se veće kazne, duže kazne, ali sve dok ne shvatimo da takvo kažnjavanje za posljedicu ima produžavanje sobstvene patnje, vidjet ćemo da ćemo ipak morati da se okrenemo sebi, da i svim drugim ljudima poželimo da susretnu sebe u bilo kakvoj kazni da se nalaze, u bilo kom njihovom tom očaju zbog čega su uradili nešto loše, da susretnu sebe i da počnu sobom da se bave, e tada doprinosimo da se ovo naše čovečanstvo probudi iz potrebe da se čini nešto loše, jer sve što se čini loše, čini se samo zato što se beži od sebe. I samo pitajte sebe, ako želite drugoj osobi kaznu, ako želite da iskusi isto nešto loše, ako želite osvetu, pitajte se kako se ja osjećam, šta je to što ću ja da dobijem time. Naizgled deluje da će doći jedna kratka satisfakcija. Ta satisfakcija će biti zaista kratka, zato što duhovni zakon nastavlja da radi i vi ćete veoma brzo na nekoj drugoj strani da iskreirate opet nešto da se vi osjećate loše, i tada će da klikne da ne treba ni jednoj drugoj osobi da želite ono što je naizgled ona vama učinila, već samo šaljite ljubav i toj osobi i šaljete ljubav svim svojim emocijama. E, to je način kako ćemo mi svi da se izvučemo iz potrebe da druge povređujemo, i naravno kako više nećemo uopšte nikad i pomisliti da je nas neko povredio.